Ne znam, ubistvo pokojnog premijera Đinđića još uvijek je velika zagonetka. Znači, iskreno da vam kažem, moje mišljenje da se ne može fizički ukloniti ni predsjednik vlade, ni ekvatorijalne Gvineje, ni Togoa, ni Gvineje Bisao bez pomoći neke obaveštene službe iz inostranstva. I to vrlo moćno. Tako da mislim da naši političari svesno beže od razotkrivanja svih detalja i svih, ajde kažemo, skrivenih tajni ubistva pokojnog premijera Đinđića. Meni tu neke stvari apsolutno nisu jasne. Prvo, nije jasno ako očevici, telohranitelji pokojnog premijera kažu da je bio treći metak, službena istraga dementuje da je bio treći metak. Zašto tog dana nisu radile kamere? Kako se našla kamera studija B92 baš s one strane ulice da snimi trenutak kada auto izlazi? Gledajte, vi imate kameru koja je postavljena sa, dakle, desne strane uzbrdo ovog bulevara koji vodi gore uzbrdo, jel? Ne znam kako se to, je li to balkanska? Nije balkanska. To je, kako se zove ovaj bulevar? To ide od željezničke stanice gore uzbrdo. Znači, naši gledalci, vidite, ja sad ne mogu da, ali znamo, da, jasno. Znači, s desne strane, kamerman koji snima dvorište vlade ima, znači, do objekta koji snima, ima dve trake uzbrdo. Pa jednu tramvajsku prugu uzbrdo, pa jednu tramvajsku prugu nizbrdo, pa dve trake nizbrdo. Da. I sad on tu snima to. Ne vodeći računa da mu u jednom trenutku može naići jedan auto uzbrdo, jedan tramvaj nizbrdo, jedan ili dva auta nizbrdo. I sad on odatle snima i baš u tom trenutku kada on snima onaj auto, nema ništa. Niko ne prolazi ni uzbrdo, ni nizbrdo, ni tramvaj i niko ništa. Da. To je meni, recimo, sa stanovišta gledanja kamermana nelogično da neko postavi kameru tu. Ako hoćeš da snimaš dvorište ambasade, dvorište zgrade pred vlade Srbije i, ne znam, oni su te kamere postavili kao je trebala da dolazi švedska ministarka spoljnih poslova da. Tog jutra. Ona je trebala da dolazi. Mislim da je to gospođa koja je posle ranjena nožem od onog manijaka u da, Stokholmu. Tačno, da, tačno. Ona je tog jutra trebala. A šta će kamera tu da snima njen izlazak iz auta i ona sad izlazi iz dvorišta, iz auta pa ulazi na zadnja vrata i ide u vladu. Otkud sad kamera baš tu? Drugo, detalj koji je meni neverovatan. Profesionalac, kao što je Zveki Jovanović. Koji je Zvezdan navod... Jovanović, da. Da, Zveki, da. Da ostavi u prostoriji iz koje je pucao puno pepeljaru opušak. To stvarno nema ni u filmovima. To nema ono Lun kralj ponoći, znate, ono Frederik Ešton što je pisao, ta naivnost. Profesionalac takvog tipa da ostavi iz prostorije u kojoj je pucao punu pepeljaru svojih opušaka. Da ne kažem da, koliko ja znam, rekonstrukcije zločina nije ni bilo. Znači, ima jako puno praznina u svemu tome. Užasno puno praznina koje bi vam svaki student prava prosječan rekao da je tu nešto jednostavno je vrlo, vrlo tanko. I mene čudi, ali postoji na nivou države jedna opšta zavera čutanja o tome. Prima tome, dok god se to ne rasvetli, nećemo znati šta je za